Veliki pozdrav družino, pre nego što krenemo s ovim videom, želeo bih svima da kažem da se radi o jednoj jako tužnoj temi i voleo bih također da svi pogledate ovaj video do kraja. Klip se naime radi o ovom youtuberu, neki Gabriel Rezdeusek. Naime, njegov kanal je pun hejtera. Mi ćemo sad ući u jedan video u kojem ćemo vam pokazati, dakle, pre svega temu videa i sadržaj. Za 5 minuta klinček Q&A, ja spremajte, sajljem, spremajte. Videli ste deo ovog videa. Ovo video ima 72 pregleda i 7 dislajkova. I jedan like. Hoću da kažem, dakle, možda ovo ništa nije čudno, ima 30 subscribe-ova. Sada ću da vam pokažem komentare na ovom klipu. Dakle, gledate komentare i čitate. Sada, verovatno, mnogi misle kako sam ovo ja loše uradio, kako je ovo bolesno određeno. Naime, želeo sam samo na ovom videu da pokažem komentare. Ima dosta hejterskih komentara, ima i nekih onako nebitnih komentara, ali evo, želeo bih da vas zamolim nešto. Dakle, kanal je počeo da radi pre nekih 5 meseca. Ovo je video pre 4 meseca. Pre nekih 5 meseci, a ovo je video pre nekih 4 meseca. I naravno, neki Gabriel Rezdeušek je prestao da snima, ne samo zbog ovog videa. Od 30 videa većina mu ima ovakve komentare i sadrži ovakve nebulozne komentare. I ono zbog čega smo mi na ovom videu, bi želeo da pomognete neki Gabriel Rezdeušeku. Dakle, želeo bi da mu lajkujete klip ovaj, da mu lajkujete prethodni, da mu lajkujete najnoviji, jer zaista, i ja sam želeo samo da vam pokažem ovaj klip, jer sam mislio nekako, pa najnoviji je, pa ima i najviše ovih, dakle, primjera ovih hejterskih komentara. Naravno, i na drugim videima zaista mnogo ovakvih komentara. Pre svega, Retar23 i Justin Bieber su najviše zastupljeni u tom principu na njegovom kanalu. Znam da verovatno većina vas neće sada da ode na njegov kanal, mislit će, zabole mene da idem na njegov kanal, ali ja bi jako volio da neki Gabriel Rezdeušek nastavi sa snimanjem. Volio bi da na ovaj klip pređe nekih 10 lajkova, volio bi da mu kanal bude sa više od 100 subova, volio bi da se ovi dislajkovi, naravno što je nemoguće, da ih bude što manje, ali ne 10, pa neka bude 7 lajkova, 7 dislajkova, pa bi mnogo značilo. Evo, pogledajte, evo i ovo, da komentari imaju 3 lajka, 2 lajka, novo, što je zaista. I dakle, to je moja molba. Znam da je, možda i nećete ispoštovati, ali bi mnogo, mnogo volio da, dakle, to je pouka ovog videa, da uradite, da odete samo na njegov kanal, imat ćete ga u deskripciji, lajkujete video, i ovaj video, pa i po mogućstvu neki drugi, ali evo, još jednom kažem, volio bi da ovaj video sakupi nekih 15 lajkova. Svi ga subscribeujte, to ne moram da pričam. Zašto? Pa on je zaslužio, naravno, da ga subujemo. Zaslužio je, naravno, da mu lajkujemo video. Jeste da mu videi nisu nekog, Bog zna kakvog kvaliteta, ali ja mislim da nije zaslužio, barem, da nije zaslužio ovoliko dislajkova na video, ovoliko hejterskih komentara. Nadam se da ste svi pogledali video do kraja. Znam da ja nisam nešto, Bog zna šta, nisam ja da objašnjavam, da pričam. Znam
da sam vam vjerovatno mnogo dosadio ovom pričom, ali sam vas vjerovatno na nešto uputio, tako da bi jako volio da pre svega mu lajkujete, pre svega ga subujete video. E sada, da li će on to da ceni, da li će opet da snima, to je to. Vama je zaista pa najviše 90 sekundi, a njemu je dakle kao da ste mu, njemu puno znači, eto, to je to, doviđenja, vidimo se.